prvi put izlažem u Pirotu i veliko mi je zadovoljstvo, jer je prostor galerije je fantastičan, a ja sam onako već duže godina dolazim ovde i imam dosta prijatelja ovde, tako mi je baš. A kako biste sebe predstavili, eto, kao autora i koliko dugo stvarate? Pa ja sam preko 20 godina, 25 godina već kad sam, da kažem, završila akademiju. A ja sad 13 godina sam živjela u Americi i ovo je jedan neki ciklus koji obuhvata i te slike koje sam radila u New Mexico. Ja sam od 93. do 2006. bila u Americi, tako da ovo je neka mala retrospektiva tih slika, jer neke od njih nikad nisam ni izgledala na našim prostorima i ovo mi je bio idealna prilika da zbog veličine prostora imam mogućnost da se predstavim kao celinu. Ovde vidimo, da kažemo, interesantne radove, interesantnu tehniku. Recite nam kojom se tehnikom obično služite i na kraju šta poručuje ova izložba posetiocima? Pa, tehnike su raznolike. Preovladava, da kažem, ulje na platnu, ali imam i neke onako kombinovane tehnike na platnu sa nekim različitim materijalima koje koristim i crteže. Pa to je neka, da kažem, neka vrsta pejzaža koju ja pokušavam da predstavljam na malo drugačiji način, da to budu kroz neke znakove, simbole, sa efektima boje, da neko lično stanje, nije to sad samo pejzaž, sad. On je kao neki početni motiv, ali sve se to na kraju pretoči u neke lične priče, koje svako tumači na svoj način. I da čujemo poruku vaših dela, kao što rekao na početku, s obzirom da svi znamo da je negde umetnost skrajnuta danas, mnogo se malo posvećuje pažnji, sve manje posetilaca ovako, da kažemo, interesantnim izložbama. Šta poručujete onima koji dođu da vide dela? To je tačno, jeste, umetnost je stvarno u nekoj krizi, pogotovo likovna umetnost. I mogu da kažem da mi je veliko zadovoljstvo da vidim da ovako u manjim mestima u Srbiji kultura dolaska na izložbe na jako visokom nivou, pošto ja trenutno živim i radim u Beogradu. Beograd je toliko veliki, toliko se događanja ima da otprilike nikad ne možeš, umetnik kao pojedinac, nikad ne može da doživi toliku pažnju kao što može da se doživi u ovo mesto. Tako da meni je veliko zadovoljstvo da ovde mogu da ovoga i da osetim taj onako neki osjećaj, ispunjeni osjećaj kad vam dođe toliko ljudi na otvaranje. Jako mi je drago za to.